Hoćete pizzu? Dobit ćete. Pa kao? Kad ćeš u barove? Pa ovako, ja sam za sada završila sa reality programima, ali ako se neko nađe koji će da plati koliko ja tražim, ušla bi, ali to je jedna velika cena što ja ostavljam kod kuće, tako da mora da se plati. Kako kažu, plati pa se klati. Tako. Dobra ti pluća. Pa dobro su mi plastična, ako silikonska, lepa. Ako mogu da dišem duboko. Dalje, ovo je žešće sponzoruša. E, ljudi, ja sam u životu sve bila, samo nisam bila sponzoruša. Jer da sam bila sponzoruša, sad bi verovatno bila u nekom penthouse-u, vozila ne znam nija šta. Ali sponzoruša biti mi nešto najgore na svijetu. Znači, ne, vidim, bolje budi prostitutka, ali nemoj da budeš sponzoruša. E, to savjet mladim devojkama, ti si sve obio glavu. Vi imate primjer na Pinku. Ćao, Tijana, iPhone, ja sam Samsung Galaxy, kako si, gluplju foru, u životu nisam čula. Ali dobro, hvala na pitanju, odlično sam, nikad bolje, nikad lepše, nikad srećnije, hvala. Odvratna mi je još od parova kad je trčala za gasom, fuj, fuj, na čega ti plastičaru ličeš. E, znaš kako volim ove komentare, to su neki nesrećni, čekaju da im mama dobije penziju, pa da im da 100 dinara kupe cigarete, pa se naše mene da komentarišu koja ne znam što će od para prosto. Tako da, poljube za tebe, ljubite plastičara, kako si rekao da, a za gasom sam nikad nisam trčala. Bili smo klinci, kad smo bili u parovima, tako da gasom sam jednostavno skroz cool, ja sam zaboravila da sam ja ikada bila sa njim, tako da sam mislila ono skroz super i ne gledam ko tako. Koja kuja? Šta je kuja? Šta je kuja? Pas? Pa hvala vam. Čivavica, dugodlaka može. Hvala. Hvala komplimentu. Jel to kopavaš vinograde, svaka čast prava domaćica? Pa da, ovo sam kod moje mame na selu u vinogradima, krošljivike i livade, vinograde, ne okopavam, ali blizu sam. Beram vinograde i gazem ovim bosim nogicama grožje. Želimo te gledamo u Zadru večeri. Ja, mnogo sam mogli komentara dobila, što u inboxu, što ljudi na ulici, gdje god da odem. Nekako, stvarno mi je život prelep, ali opet kažem, možda za neke velike pare, mjesec, dva, ali za nešto duže, nema šanse. Stomače, jel to beba na putu? Jao, Jovane, udavi se te. Ovo je gospodin jedan iz Aloa novinar objavio na portalu i meni je zvonio telefon ceo dan. Ljudi, nisam trudna, mnogo želim postati majka, ali će to još da sačeka jer imam neke svoje druge planove. Tako da, sve u svoje vrijeme. Inače, mnogo dobro slikao. Baš lijepa slika. E, ali ovdje nikad mršavija nisam bila, što najgore. Ovdje sam ono, posle treninga, ludilo neko. Čak mi se haljina nadigla koliko sam mršava. Dobro su mi grudi ovdje. Cela sam dobro. Baš sam kuhala. Yeah.